Reality se zvezda Dalila Dragović, od kako je završila karijeru u Zadruzi, uživa u slobodi. Ona živi sa drugaricom Marijanom Zonjić u Beogradu i njih dve redovno izlaze u restorane i na žurke. Dalila je jedno vreme bila zauzeta kada je stupila u kratku vezu sa Lukom Nikolićem, koji je poznat po tome da ne želi da bude poznati i da ne želi da mediji pišu o njemu, ali to nije bilo dugog veka. Ona je objasnila da je Luka samo bivši i da je solo. Bivšima poželite sreće i krenite dalje. Nema potrebe da stoje više uz vaše ime. Ja, kao i ja, neću imati problem da vam kažem kada je neko prisutan u mom životu. Sada nije niko, pogotovo ne bivši, rekla je Dalila. Odmah nakon objave, Dragovićka oglasio se i Luka Nikolić na Instagram, koji je odjednom odlučio da ipak želi da bude poznat, pa je napisao sledeće. Piše poznat javnosti kao bivši dečko Mine Vrbaški, bivši dečko Maja Marinković, bivši dečko Dalila Dragović. Stvarno nemojte pogrešno da me shvatite, ali veze su veze, a kombinacije i devojke s kojima se upoznaš na 2 meseca i napraviš neki kontakt i viđaš se sa njima povremeno. Koliko ja znam, nisu veze. Zamolio bih da ne pišete bivši dečko, jer nisam bio u vezi ni sa kim od navedenih, istakao je Luka.